zvuči, kako mnogi procenjuju, odlučujuće bitke za Kosovo i Metohiju, svi politički akteri u Srbiji apeluju na jedinstvo. Međutim, u praksi stvari izgledaju malo drugačije. Srpska radikalna stranka naime podnela inicijativu za opoziv predsjednika Tadića, dok su radikali i demokrate sve glasni u želji da obore vladu. Kada tome dodamo i aktuelnu konfrontaciju predstavnika vlasti i opozicije oko poslaničkih mandata, čini se da je konsenzus oko ovog pitanja sve dalje. U narednih 50 minuta razgovaramo sa generalnim sekretarom Srpske radikalne stranke Aleksandrom Vučićem. Dobro večer i dobrodošli u studiju B. Dobro večer vama i pozdrav svim vašim gledaocima. Evo, gospodine Vučiću, na početku, pored svih ovih problema koje sam nabrojao, da li je moguć konsenzus svih relevantnih političkih stranaka oko pitanja Kosova? Vrlo retko u ovom sazivu Narodne skupštine Republike Srbije postoje konsenzus političkih stranaka. Samo tri puta, sva tri puta smo donosili opšte akte koji su se ticali, dakle, bilo da je u pitanju rezolucija ili deklaracija, koji su se ticali ocene stanja i mera koje bi naši državni organi trebalo da preduzmu na Kosovo i Metohiji i po pitanju Kosova i Metohije. Dakle, to je jedina stvar koju bismo u svakom trenutku, oko koje bismo u svakom trenutku mogli i morali da se dogovorimo. Nažalost, čini mi se da kako se približava taj trenutak koji neki nazivaju odlučujućom bitkom, a ne znam zašto to mnogi to smatraju na takav način, jer prosto ne bi trebalo učestvovati u nečemu što ide direktno protiv međunarodno pravnog poretka, što ide protiv Ujedinjenih nacija, što ide protiv Republike Srbije, što ide protiv naše teritorije, protiv našeg državno-pravnog suvereniteta. Ali što se to više približava, sve su veće pukotine. Ja bih večeras pokušao da izložim, ako mi to dozvolite, kakvi su nam problemi, da pokušam da na jedan celovit način, koliko je to moguće, naravno, u kratkom vremenu objasnim kakvi su stavovi srpskih radikala po tom pitanju, zašto mi ne jurimo da učestvujemo u bilo kakvim pregovorima, zašto neki pokušavaju da nas najure iz toga, neki koji imaju po 20 puta manje birača u Srbiji nego Srpska radikalna stranka, i šta nas očekuje na Kosovo i Metohiji. Evo, imaćete priliku sve to. Evo, za početak, kako vam se činio nastup premijera Koštunice pred Savetom bezbednosti u Njujorku? Pa mi imamo mnogo toga što zameramo vlastima i mnogo toga sa čim se ne slažemo i sa njihovom politikom koja se sprovodi na Kosovu i Metohiji, od nedovoljne podrške i pomoći našem narodu, do toga da nije precizno i jasno rečena jedna stvar, pri tome ne negiram sve ono što je on rekao, sve što je rekao u Savetu bezbednosti je tačno. Ali, na čemu je moralo da se insistira? Mi moramo da kažemo njima sasvim jasno. I zato ću sad poći malo opširnije. Dakle, na čemu moramo da insistiramo? Na tome da Republika Srbija nema šta da pregovara o statusu konačnom Kosova i Metohije. Je li to ustanovljeno, izvinite, rezolucijom 1244? Da se kaže da je Kosovo i Metohija sastavni deo Savezne Republike Jugoslavije, odnosno njenog pravnog sukcesora Srbije i Crne Gore? Se kaže, kaže se. Je li rezolucija 1244 donet kao opšti akt izvršnog organa Ujedinjenih nacija koji bi uperen protiv Srba i Srbije? Kojim je Srbija poražena na neki način? Ali ne poražena do kraja i ne ponižena da joj otimaju teritoriju. I to je priznato pravo. Kako je moguće sad da neko kaže sad ćemo da ustanovljavamo konačni status kad ste vi sami, mimo volje Srbije i Srba, dakle suprotno našoj volji, niko nije bio oduševljen u Srbiji tom rezolucijom. Rekli da je to sastavni deo Srbije i Crne Gore. Dakle, o tome nema pregovora. Pa to piše u vašem aktu. To piše u svim drugim međunarodno-pravnim normama. Ali ipak ti pregovori će početi. Ali evo da, ako mi dozvolite, znači, ono što je naš problem, to je da niko nigde njima nije rekao. 5. oktobra kada je DOS došao na vlast, oni su rekli to je demokratsko pitanje koje će oni sa svojim demokratskim prijateljima sa zapada da reše. Šta smo dobili? Dobili smo to da 5 godina kasnije oni kažu bit će uslovna nezavisnost Kosova ili nezavisnost ili pregovarat će se o tome. A na osnovu čega? Na osnovu kog akta? Na osnovu kog propisa? Onda kažu pa izvinite, mi smo se šalili, lagali smo narod pre 5 godina, ćemo da se dogovorimo sa našim demokratskim prijateljima sa zapada, pošto ste to vi ranije izgubili na ovaj ili na onaj način. Je li to politika? Je li to odgovorna politika? Šta mi tražimo od njih? Nemojte da ulazite u ozbiljne pregovore dok se ne kaže hoćemo da pregovaramo o odnosu centralnih i necentralnih organa vlasti, hoćemo da razgovaramo o najširem obliku autonomije, da tražite šta god hoćete, pa da razgovaramo o pitanju bezbednosti, o pitanju ljudskih prava, ali nema
nezavisnosti Kosova i Metohije, to ne može da bude ono što Michael Pohl sinoć nazio outcome-om tih pregovora. Šta oni hoće? Oni hoće da ubace Srbe u pregovore, srpsku stranu, da se da legitimitet i legalitet pregovorima o suštinskom statusu Kosova i Metohije. A onda mogu Koštunici i Tadići da napuste te pregovore, oni kažu, pa izvinite, sad idemo na unilateralno priznanje. I mi smo u problemu, izgubili smo deo teritorije, pre toga će da dođe jedna shopping lista u kojoj će da kažu, aha, idete sad u Evropsku uniju ako prihvatite nezavisno Kosovo. Ne morate vi da to potpisujete, ali evo, da se složite sa tim da se to desilo, pa će biti bez granice, imat ćete specijalni status za Severnu Mitrovicu, dobit ćete desetine miliona evra za crkve i manastire, dobit ćete, ne znam, nija bezbednost u centralnim enklavama centralnog Kosova, Kosovskog Pomoravlja, Hoči, Goraždevcu, Metohiji itd. Ali to nije ključno pitanje i to ne sme da se prihvata, zato što je bedna ta shopping lista koju će da nam ponude. Naše je ključno pitanje teritorija Republike Srbije. Ne pitanje ljudskih prava, ne pitanje bezbednosti. Da, važna su pitanja, ali to su sekundarna pitanja u odnosu na teritoriju Republike Srbije. Sad, šta se tu nameće kao pitanje? Pa kažu, i to je ono zašto je Srpska radikalna stranka između ostalog bila u pravu kada je podnela zahtev za opoziv Borisa Tadića. O čemu je reč? Kaže si preksinoć Boris Tadić, pa znate, mi imamo svoj adut što smo mi suverena zemlja, kaže i demokratska, ne znam kako smo demokratska kada on kaže da je ovo nedemokratska zemlja u kojoj se kradu mandati u Skupštini, pa njegova stranka napustila Skupštinu. Pa ne znam kako mu je to jednom adut, a drugi put je protiv toga. Ali, nevezano za to, on je rekao nešto mnogo ozbiljnije i nešto mnogo teže. A to je, na Kosovu i Metohiji imamo i problem, a to je pravo naroda na samoopredeljenje. Prvo, pravo naroda na samoopredeljenje ne postoji. Postoji zapisano u Ujedinjenim nacijama, nikada sprovedeno do kraja kao pravo naroda na odcepljenje. Sa nejasnim pravnim konsekvencama i nejasno kakvog karaktera, da li deklarativnog ili konstitutivnog, ali konstitutivnog tek posle upotrebe sile je ponekad bilo moguće. E sad, o čemu ovde reč? Albanski narod se opredelio, ima svoju državu Albaniju. Kad već govori o tome gospodin Tadić, pa zašto nema na celoj teritoriji Republike Srbije izjašnjavanje? Zašto je izdvojio baš teritoriju Kosova i Metohije? Ako je to izdvojio, a izvinite, zašto nije izdvojio teritoriju Republike Srpske? Kako može 85% ljudi na Kosovu i Metohiji koji žive da kažu mi hoćemo nezavisno Kosovo? Dobro, ajte recite mi šta je onda. Evo još dva minuta. A kako ne može 99% Srba u Republici Srpskoj da kaže mi hoćemo nezavisnost i mi hoćemo da živimo sa Srbijom? Dakle, 99% Srba to želi. Videli ste ovde jedan životni primjer, utakmici Srbije, Crna Gora, Bosna i Hercegovina. Ti ljudi najviše na svetu mrze Bosnu i Hercegovinu. Znači, nemojte da se lažemo, nemojte da pričate bajke na televizijama, ne vi, nego razumeli ste me, to kažem retorski. Dakle, da pričate bajke, ti ljudi ništa na svetu ne mrze više od tobožnje države u kojoj žive. I najviše na svetu mrze one Srbe koji igraju za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, to nije odnos da ih ne vole, nego ih mrze. Jasno, ali jedno... To se nama ne da. Čekajte, a sad ćete vi mene da kažete... Dobro, drugo su realne mogućnosti. Došli smo do ključnog pitanja. Znači, nismo mi u poziciji da namećemo neke uslove. Vi sad kažete, dakle, ono što mi je rekao jedan novinar danas, kaže, ej, Vučiću, ali mi smo izgubili sve ratove. Mi smo poraženi svuda i ponašaju se onako kako mora da se ponaša poražena strana. A ja na to imam jedan odgovor koji kaže da uzmemo da smo sve izgubili, da smo sve ratovi izgubili. Izgubili smo za zelenim stolom, politički smo izgubili. Zato što je Milošević nekad potpisivao kapitulaciju zato što je morao, nekad zato što nije morao, nekad zbog ovoga, nekad zbog onoga. Da ne ulazimo sad u to. Izgubili smo. Niko od nas, srpskih radikala, nikad nije rekao da smo mi pobedili na Kosovu, ali nas nisu ni oni vojnički porazili, dok nije došao Kumanovski sporazum i Ahtisari Černomirdin u Skupštine Srbije. Potpisan je i Dejtonski sporazum. Dakle, i kad porazite Hitlerovu Nemačku, vi potpisujete određene sporazume. I posle Prvog svetskog rata imate Versajski ugovor, posle svakog rata prethodno imate ovakve ili onakve trijanonske sporazume ili ne znam nijakoje, od Vestfalskog, Berlinskog, kakvih god hoćete. Pa potpisan je Dejtonski sporazum u Republici Srpskoj. Pa što ne poštuju Dejtonski sporazum? Evo, mi smo poraženi, nametnut nam je Dejtonski sporazum, da se slažete, držali su Miloševića tamo u onoj bazi u Ohaju koliko već vremena, naterali ga da odustane od svih srpskih teritorija, srpskog Sarajeva, od Drvara, Glamoča, Petrovca, Grahova. Govorimo o Kosovu, jer je sve povezano. Na kraju su sve tu uzeli. Ali ni to nije bilo dovoljno. Nego aj sad ukinemo i ono malo što smo dali, iako je to potpisano sporazumom. Imate rezoluciju 1244, koja je loša, koja je pisana protiv Srba i Srbije.
Ali ljudi, hoćete vi da je poštujete? Ili to znači da s vama nema nikakvog rešenja? Kome mi da verujemo sutra za bilo šta ako oni nisu poštovali aneks 2 tačku 4 i 6 rezolucije 1244? Nisu vratili 900 ljudi koji bi predstavljali snage bezbednosti Srbije na Kosovu i Metohiji. I sad se ponovo javlja pitanje, pa kažu, ali oni bi bili glineni golubovi. Pa ne bi. To govore pokvarenjaci odavde koji rade za njih i koji rade protiv države Srbije. A zašto? Pa zato što je jedan naš vojnik na teritoriji Kosova i Metohije bilo kako odeven, na granici sa Makedonijom, na granici prema Albaniji, dokaz suvereniteta ove zemlje. Oni to znaju i zato to ne poštuju do kraja. Dobro. I sad ćete da kažete, prelazim na odgovor na vaše pitanje, sad ćete kažete, pa to je realnost. Pa neka onda neko ide, neka kaže, u redu je ljudi, tucite nas motkom po glavi, a nemojte nas terati da vičemo da je lepo. Oni hoće banderu da stave u anus celom srpskom narodu, a povrh toga traže da narod viče, joj što nam je divno, joj što je demokratski, joj što je lepo. E, izvinite da niste preterali. Znači, na silu mogu da urade sve. Na silu mogu da otmu Kosovo i Metohiju, mogu da nametnu rešenje. Ali oni neće to na silu, oni hoće da nađu nekoga ovde. Na silu sve mogu. Da li mi možemo da se suprotstavimo svima koji bi to želeli? Ne možemo. Ali postavlja se jedno drugo pitanje. Jel vi hoćete da vam neko kaže da je to u redu? Jednom ambasadoru prijateljske zemlje ili prvom sekretaru sam rekao, a čekajte, a kako to može ovo za Kosovo, a ovo ne važi za Republiku Srpsku ili Srpsku krajinu ili za ne znam šta? Kaže, pa logično pitanje, ali nema odgovora. Ja sam rekao, pa jeste, možete da okupirate zemlju, možete da uradite šta god hoćete, ali nemojte da tražite pristanak od ljudi i da ljudi se hvale kako im je super i kako im je lepo zbog toga. Znači, Narodna skupština Republike Srbije posle tako nečega, posle nasilnog otimanja svoje teritorije ove zemlje, doneće odluku o okupaciji te teritorije. I to vam kažem, za to postoji raspoloženje i kod dela vladajućih stranaka. I to nema velike filozofije. Okupacija, okupirana teritorija i nema velike filozofije. Jel su vam to oni rekli ili... Pa mislite da nekad izmišljam? Rekao sam nešto što je vrlo ozbiljno. Jel to rekao i Tomislav Nikolić Vojislavu Koštunici kada je išao kod njega pre odluka... Tomislav Nikolić je svaki put Vojislavu Koštunici govorio sve što misli o Kosovu i Metohiji. Tomislav Nikolić... Da li su uvaženi neki od tih stavova? Jesu. I nekoliko puta kada smo razgovarali o onim rezolucijama i stavi koje je Tomislav Nikolić meni naredio da ih iznesem pred timom vlade Srbije, bili su uvaženi i naši amandmani su bili uvažavani. Tad sam se prvi put uverio da neki od tih ljudi nisu ni čitali te papire. To su bili papiri od 40 strana, Drašković i Tadić ih nisu ni pogledali, a došli su na sastanak. Evo to da vam kažem sad otvoreno. Nisu ih ni pogledali, pojma nisu imali šta piše u tim papirima. Mi smo se svestrano pripremili, izašli sa našim, ne mogu da kažem, amandmanima, već primedbama, jer to nije u skupštini, u skupštinskoj proceduri tad bilo, jer smo hteli da ga uredimo i da zajednički izađemo pred Skupštinu Srbije, ali su u najvećoj meri prihvaćeni. I tu mi nismo imali nikakvu vrstu primedbe. Ali sada se vratimo na priču oko pregovora. Stav Srpske radikalne stranke je danas takav da mi nećemo da ometamo državu u njenom očuvanju, nećemo da zabijamo... Jel očekujete neko loše rešenje, pa nameravate na vreme da se izvučete iz svega toga? Pa ako mislite da bežimo od odgovornosti, ako je to bio smisao vaše pitanje, ne bežimo. Mi smo hteli da učestvujemo u svemu, zato smo insistirali na sednicama Narodne skupštine Republike Srbije, zato je Tomislav Nikolić mnogo puta upozoravao i Borisa Tadića i Vojislava Koštunicu da je vreme da napravimo zajedničku strategiju, jer to su tri relevantna činioca na srpskoj političkoj sceni. I da zajednički izađemo sa rešenjem. Nešto je uvažavano, nešto nije uvažavano. Ali dokle smo sad stigli? Došli smo dotle da nama predstoji najvažniji trenutak po pitanju opstanka naše teritorije. A onda nam se desi da predsednik jedne male stranke koja sve s motkom kad skače jedva možda domane do 2% Vuk Drašković, on kaže, pa ti radikali nam nisu potrebni. Pa to isto onda ponovi na nešto drugačiji način i Boris Tadić. Jel to tako? Ljudi, nema problema. Mi da vam se guramo, mi da vam se namećemo, nećemo, mi znamo da ste vi genije do genije. Ali kažu uz dodatak da je zbog vaše politike Kosovo i Metohija sada u takvom statusu u kakvom jeste. A zbog koje naše politike? Evo sad ću da vas pitam, a ko je bio protiv Kumanovskog sporazuma? Ko je bio protiv Kumanovske kapitulacije? U svakom slučaju vi ste bili tada na vlasti. Mi smo bili u svakom slučaju protiv Kumanovskog sporazuma i mi smo bili protiv plana Ahtisari Černomirdin. A oni koji tada nisu bili na vlasti to su podržali iz DOS-a,
i Srpskog pokreta obnove u Skupštini Srbije. Jedan to možda možete s nekim drugim da razgovarate na takav način, da mu kažete, aha, to ste vi krivi, ko ne zna da vam odgovori. Pošto se ja sećam svega toga, učestvovao sam u svemu tome, Srpski pokret obnove zajedno sa Socijalističkom partijom Srbije glasao u Narodnoj skupštini Republike Srbije i preglasao Srpsku radikalnu stranku po tom pitanju. Bili smo apsolutno jedina politička stranka na nivou Srbije koja je bila protiv toga i upozorili i Tomislav Nikolić i Vojislav Šešelj govorili u to vreme da ćemo imati stotine hiljada izbeglica, da ćemo imati katastrofu na Kosovu i Metohiji. Onaj ko to nije hteo da sluša, može da kaže vi ste u tom trenutku bili na vlasti, ali kao partija nemamo nikakvu vrstu odgovornosti jer smo bili protiv svega onoga što su neki drugi potpisivali i aminovali samo da bi oni dolazili na vlast ili da bi opstajali na vlast. Kada ti pregovori počnu, da li oni bili putem šatl diplomati ili direktni pregovori, stav Albanaca je poznat, oni hoće nezavisnost. Naša formula je više od autonomije, manje od nezavisnosti, koju je Sanda Rašković Ivić malo pojasnila šta to znači. Kako ta dva stava, gde tu naći kompromis kada budu počeli ti pregovori? Šta je to minimum ispod koga mi ne možemo da idemo po vam? Da je Kosovo i Metohija teritorija Republike Srbije. To je minimum, to je ključna stvar. Dakle, oni će da idu sa sledeće stvari. Da vam ja kažem prilike šta je plan. I da ne nagađamo previše. Šta je njihova namera i što može da se vidi ako čitate između redova iz raznih diplomatskih izvora i šta to pokušavaju sve da urade sa Srbijom. Dakle, oni će reći imate specijalni status za Severnu Mitrovicu i za ove tri opštine Zvečan, Leposav i Zubin Potok. Imaćete posebnu zaštitu u bezbedonosnom smislu za vaše enklave centralnom Kosovu, dakle oko Prištine, Gračanice, odnosno Lipljana, takođe za kosovsko-pomoravska sela oko Vitine i Kosovske Kamenice i u metohijskim selima Goraždevcu i Hoče. E, iza toga imaćete 50 miliona evra, 100 miliona evra, koliko god hoćete, za crkve i manastire. Možete još 50 crkava i manastira podignete, da budu, ima se sprdaju s nama, da budu još stariji nego ovi. Otkud mi se to znači? Evo, kažem vam. Pa zato što razgovaram i zato što nećemo da budemo naivni. Onda će da dođe, aha, pa evo vam i ulazak u Evropsku uniju. Evo vam sve. Tobože sve. Samo se odrecite svoje teritorije. A za to ćemo da se služimo sledećim trikovima. Pokrenut ćemo priču Vojvodine, pokrenut ćemo priču srpskih zločina na Kosovu i Metohiji. Vi mislite da u svakom trenutku da je moguće, evo, mi u Srpskoj radikalnoj stranci osuđujemo sve zločine. Bilo da se dogodili u Srebrenici, bilo u Bratuncu, bilo u Srpskom Sarajevu, Kninu, bilo gde drugo, na prostoru bivše Jugoslavije. Kogod ih je počinio. Ali ja vas sad moram da pitam, a kako je to moguće kad pred desetogodišnjicu Srebrenice mesec dana ili 15 dana pre toga se pojavi film? Kako je moguće kad kreće nešto oko Kosova i Metohije, ne znamo ni šta, ni kako da nazovemo, pojavljuje se, aha, srpski zločinci, toliki i toliki broj njih pobio toliko i toliko albanske dece, kao da srpsku decu niko nigde nije ubijao. Naravno, treba da odgovaraju. Ali treba da odgovaraju oni koji su ubili srpsku decu. Evo danas kaže neki iz kosovske vlade, takozvane, kaže, pa da tražimo od Srbije ratnu odštetu. Zamislite, čak to dotle ide. E sad postavlja se pitanje, a šta ćemo mi da radimo? Šta ćemo mi na sve to da odgovorimo? Da li će u martu mesecu Koštunica da kaže izvinite, ja na to ne pristajem, idemo na nove izbore, pa sad zemlja u haosu i rasulu. Bolje da predvidimo sve ovo i da znamo kako i na koji način da reagujemo. A na osnovu čega ste vi sve to predvideli? Da li ima to rekao neko od međunarodnih predstavnika ili je to prosto vaše logično razmišljenje? Ja nisam naročite pameti. Najveći deo toga mi je rekao Tomislav Nikolić, a nešto od toga sam čuo i od drugih, pa znam kako će da idu, znate. Tako da nisam ja sam to zaključio. Ko je njemu rekao? I trudio se, pa to morate njega da pitate, ali mislim da je čuo sa različitih strana. Susreo se i sa ruskim ambasadorom Aleksandrom Aleksejev ili Aleksejem Aleksandrovićem, da ne pogrešim, i sa šefom posmatračke misije Evropske unije Aleksandrom Wagner i sa mnogima drugima, pa smo onda seli zajedno i videli otprilike šta im je plan i kakva je namera. I to smo videli po ponašanju predstavnika naših vlasti. I nije to teško zaključiti. Da oni to sve znaju. I Tadić i Koštunica. E sad, zašto smo mi insistirali na tom jedinstvu? Zašto je Toma Nikolić toliko puta sve zvao, pa su neki bili toliko drski da kažu, aha, eno, onaj kaže podržava Koštunicu. Ne. To je čovjek koji brine o svojoj državi. To je čovjek koji brine o svom narodu. To je stranka koja brine o budućnosti svoje države. U budućnosti svoje teritorije. Ono što je dobar stav, mi ćemo da kažemo u redu je, mi da zabijamo nož u leđa našem narodu i našoj državi u svemu ovome nećemo. Ali ćemo od prvog trenutka da kažemo, ako će pregovarački tim da vode
nesrećnici poput Vuka Draškovića sa 2% biračkog tela, koji računaju da će, da ne ostavimo, da završimo, koji računaju na to. Samo ne bih te rečenice, nesrećnici, te konotacije. A šta vam je tu ružno? Jesam neku ružnu reč nepristojno upotrebio? Pa nije baš pristojno za nekog reći da je nesrećan. Kako nije nesrećnik čovjek koji je nekad imao 30% biračkog tela, došao do 2%? I to sad jedva smotko može da preskoči, a on soli pamet svaki dan po novinama ko sme, a ko ne sme da pregovara. I sad će on da kaže ne sme da pregovara onaj koji ima 40%, a treba da pregovara on koji ima 2%. Mnogo ga narod voli. Dobro, ajde da pitamo, to jest da čujemo šta kaže narod. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, izvinite, htjela bih samo vašem gostu da postavim jedno pitanje. Izvolite. 11 godina su bili gospoda radikali na vlasti, isti oni su propastili ovu zemlju. Halo? Da, da, slušamo vas. I zašto ovaj sada pričaju toliko ovaj protiv DS-a? Oni odlično znaju zašto je DS izašao iz vlade. Zbog Prišipet i SPS-a i radikala koji su ovu zemlju uništili. Nisu oni izašli iz vlade zato što su hteli da izađu. Vučić odlično zna šta je na Kosovu bilo i šta se dešava. I bolje neka ne priča nebuloze kao što on kaže. Jer odlično zna šta je narod 11 godina pod njihovom vlašću trpeo. I šta Kosovari sada trpe. S obzirom da su oni stalno se bore i pričaju o nekoj pravdi, a oni znaju šta su radili 11 godina, kako ih nije sramota. Važe, gospođo, razumeli smo. Pa moram da razočaram, gospođu, bili smo na vlasti 2 godine, a ne 11 godina. Demokratska stranka, nisam ni znao da je bila u vladi. Laps. Ne znam, iz skupštine, mislim. Izašli su iz skupštine zbog Čedomira Jovanovića i svojih unutarstranačkih problema, ali ja o tome neću da govorim, to je njihovo... Pričat ćemo i o tome, ajde da se vratimo na ovu konstataciju. Ajde me pustite da odgovorim. Naravno. Dakle, nismo bili 11 godina, nego smo bili 2 godine na vlasti. Ako neko hoće da mi zabrani da pričam, možda može, ali na neki drugi način. Ja se svojih ideja ne stidim, naprotiv, ponosim se i uvek ću da izgovaram ono što mislim. Ja mislim da je Demokratska stranka najveće zlo Srbije. Jedna ortodoksna štetočinska politička organizacija koja je uvek činila sve protiv srpskog naroda, njegovih vitalnih interesa. Dobro, ajte to kad budete u nekom duelu sa njima, vi to raspravite. Pa čekajte, što niste, dozvoljavate mi da odgovorim na pitanje. Sa svim mirno odgovaram i nisam koristio teške reči, na teške reči koje sam primio. Pitanje je pre svega bilo upućeno vama u kontekstu, učinili ste to što ste učinili, a sada... Da, još nešto moram da kažem, što se tiče Kosovara, tako sebe nazivaju Albanci na Kosovu i Metohiji, ne znam šta im se dešava, pretpostavljam da ne žive u velikom bogatstvu, ali znam da ubijaju Srbe svakodnevno, a Srbi su Kosovci. Za njih znam da žive vrlo teško, užasno teško i znam da ih ubijaju na svakom mestu Kosovari gde god stignu i da se muče da prežive. A znam takođe da je Demokratska stranka obećala da će to demokratskim metodama da reši. Evo, mi im prepuštamo, nemamo ništa protiv toga, samo želimo da im ukažemo na to da bi trebalo da sačuvaju teritoriju Republike Srbije u skladu sa Ustavom Republike Srbije, onako kako su obećali narodu i građanima, i apsolutno ništa protiv toga nemamo. A što se tiče priče, hvala Bogu, to morat ćete da rešite na neki drugi način da nas ućutkate, a izgleda je danas u Srbiji mnogo više onih koji misle da mi govorimo istinu za razliku od onih koji bi to dali. Ne, neću vas učutkati, dokaz je što ste gostovali emisije. Ne, nisam mislio na vas. Nego, da, upravo, evo sad, čuli smo tu gledateljku, čini se da taj, kako da ga nazovem, minuli radikalski rad još uvek je u svesti domaće javnosti. Ne, nije u svesti. Da li je to možda razlog što u postizbornim koalicijama teško nalazite partnera? A SPS nađe sve partnere. A SPS koji je vladao... Sad pitam za radikal. Čekajte, pa analiziramo situaciju. Dobro. SPS je na vlasti 13 godina od ovih 15, je li tako? Jeste. Je li tačno? Mi smo na vlasti 2 godine bili od tih 15. I vi nama zamerate što smo bili 2 godine na vlasti, oni su dobri ako su bili 13. A znate zašto su oni dobri? Zato što su mali. Zato što su na 3-4%. Nisam rekao da su oni dobri. Pa dobro, dobri su ovima s kojim idu u koaliciju. A radikali nisu dobri zato što imaju skoro 40%. Zato što bi radikali odlučivali. Zato što bi radikali gonili korupciju i kriminalce. Zato što bi mnogi od ovih velikih i vrlih demokrata koji se hvale da su mnogo učinili za naš narod
nažalost, morali da završi iza rešetaka ne kao politički protivnici, nego kao lopovi i kriminalci. I oni znaju da jedina ozbiljna i suštinska promena sistema dolazi ukoliko srpski radikali pobede. I zato smo mi veliki problem. I nije to problem u svesti. Postoji kod dela novinara i kod dela medija, nemamo apsolutno ništa protiv toga, to nam je sve simpatičnije. I jedna stvar koju moram da vam kažem, a to je, aha, prethodnih 15 godina krivi su mi radikali, ljudi, 5 godina nismo ni u kakvoj vlasti. 5 godina ste imali da uradite šta god hoćete, svi su bili, na ovaj ili onaj način, radikale nisu. I šta ste uradili? Koji je rezultat? Da su građani sve nezadovoljniji, da građani traže promene. Da građani traže radikale. Znam, građani nisu ni zadovoljni ni do 2000. Što su pokazali... A su promenili na izborima, naravno. Naravno. I zato sad pokazuju svoju promenu volje, promenu raspoloženja. A kako komentarišete to, možete da mi kažete... što sam vas malo prepitao, da teško nalazite koalicijone partnere... Upravo zbog toga. Postizbornim... Upravo zbog toga što nećemo da pravimo takvu vrstu kompromisa. Zato što nećemo da se dogovaramo sa onima koji su umešali ruke u lopovluk, kriminal, korupciju i mnoge druge stvari, pre svega. Nikolić je zvao Koštunicu. Jeste, i Koštunica je to odbio. I Koštunica je formirao prvo, u tom trenutku ne može Koštunica da bude premijer nego Nikolić. Zato što je Nikolić dobio 2 puta više glasova nego Koštunica. A Koštunica hoće da on bude premijer. Sa druge strane, Koštunica je bez muke ušao i sa G17, i sa SPO-om, i sa Novom Srbijom, i sa SPS-om. Napravio jednu čudesnu koaliciju, podelio feude svud po vladi, i opet su radikali krivi. Evo ljudi, vi vladate. Vladate sa predsednikom Borisom Tadićem koji obećava ljudima veće penzije i plate, iako mu to nisu ingerencije. Zbog toga je pobedio, između ostalog. Pa uz podršku Vojislava Koštunice. Naravno da bi se sad ponovo svađao s tim Vojislavom Koštunicom, da bi sutra opet od njega tražio podršku, samo da ne pobedi Toma Nikolić. Tako da... Imamo pitanje za vas. Nemam ja tu vrstu problema. Da su oni imali... I ponosni smo zbog toga da su oni imali bilo šta ozbiljno protiv Srpske radikalne stranke. Obesili bi nas na terazijama, kao što su linčovali Milanovića, ovoga ili onoga, i misleći kako su mnogo pametno, veliko i lepo delo učinili. Jeste li u zatvoru? Pa davno jesam, a pošto vidim da je to sad postala glavna tema, nisam planirao, ali obećavam vam da ću uskoro, da znate. I pošto ja vidim da u ovoj zemlji niko ne može da se bavi ničim ozbiljnim, ozbiljnim problemima, pitanjima korupcije, kriminala, nego se samo bave tračevima i ponavljali bi novine iz 98. 99. Moram da kažem da nemam ni malo straha. I da ćemo da gonimo kriminalce koji su ga linčovali na ulici, a da ćemo da vidimo kako je moguće da neko ko nije počinio određeno krivično delo bude osuđen, a oni koji su evidentni zločinci budu puštani kao najvažniji ljudi koji će da odlučuju o budućnosti Srbije. Gledalac nas već dugo čeka. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Marko ovde. Pozdrav gospodine Vučiću i Ostrog radikalno. Htio bih samo da postavim pitanje gospodinu Vučiću, s obzirom da je on trenutno najzbiljniji kandidat za gradonačelnika. Kako planira da prekine korupciju i kriminal koji se uprkos njegovim naporima nastavlja i kakvi su budući planovi Srpske radikalne stranke, pošto smatram da je nama ipak Srpska radikalna stranka potrebna i da je najveći deo Srbije uz njega? Hvala. Kao što vidite, postoji ova druga strana koja ne smatra da ono što je bilo pre 10 ili 5 godina je najvažnije. Dakle, ja nisam planirao i ne želim večeras mnogo da govorim o gospodinu Bogdanoviću. Mislim da ćemo imati prilike uskoro i u nekim televizijskim duelima da razgovaramo. Očekujem da razgovaramo i o Nemanjinoj ulici, o tome kako je moguće da nešto košta 700-800 miliona dinara na takav način da će aneksima to da se povećava, da to traje 6 meseci i kako i na koji način su Beograđani sve pljačkani. Ali ja govorim, želim da govorim sada sistemski o rešavanju problema korupcije i kriminala. Naime, mi moramo i mere generalne prevencije, naše zakone da popravimo, da ojačamo, bezbedonosne službe da u mnogome popravimo, ali da krenemo u putinovsku borbu protiv korupcije i kriminala. Videli ste pre neki dan, možda vam je promakla ta vest, Hodorkovski je poslat u neko mesto 5000 km od Moskve na izdržavanje kazne. Pričali su on, Berezovski, Gusinski, zgazit će državu, pobedit će Putina bez ikakvih problema, uneće toliko novca, uradit će to i to. Kad država ozbiljno reši da se obračuna sa kriminalom i korupcijom, onda tu više nema nikakvih prepreka. I to je ono što je naše ključno opredeljenje. Našoj zemlji i našem narodu je potrebna pravda, nikad je neće biti dovoljno. Evo ja unapred kažem, imamo, i o tome često razgovaramo i sa Vojislavom, a i sa Tomislavom, sedimo i pričamo i zaista imamo veliki strah i odgovornost zbog toga.
Zato što mi nismo previše obećavali narodu. I od nas niste čuli mnogo obećanja, ni večeras, niti bilo koji drugi put. Od nas čujete to da ćemo da se obračunamo sa kriminalom i korupcijom i da ćemo da uradimo sve da povećamo proizvodnju i da ljudi mogu da žive postepeno bolje. A da će biti svi problemi rešeni, neće. Hleb biti 3 dinara. Pa niste to baš tako čuli. Zato što vi, kad uzmete da pročitate nešto i izvučete iz konteksta, onda se držite na najgori mogući način toga i to ponavljate, iako to nije istina. Tomislav Nikolić je rekao kada su ga pitali, pa plate su tolike i tolike, pa jeste, plate su tolike, a vam je hleb 22 dinara, u ono vreme je bio 3 dinara. To je kao kada bih vam ja rekao da hleb bude 3 dinara sad. E, tako je rekao Tomislav Nikolić. Da. Ali, znate, problem je u tome što jedan medij prenese to na taj način, a onda 150 drugih koji jedva dočekaju, aha, uhvatili smo radikale, rekli su tamo nešto što mi možemo da ponovimo 100 puta, i onda ćemo kažemo narodu, vidite kako su to blesavi ljudi ili ne znam ni ja šta sve. Dobro. Tako da, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Slušamo vas. Profesor Lusanac, pored telefona. Poštovanje. Ja za mladog radikala imam samo dve, tri napomene, onda jedno pitanje. Prvo da ga podsjetim šta je sve učinio dobro ovoj zemlji dok je bio ministar informisanja. Drugo, da ga podsjetim da je na direktnim izborima protiv gospodina Bogdanovića izgubio. Treće, da ga podsjetim da je njegov sada vršile vala dužnosti ili zamjenik predsjednika Toma Nikolić također izgubio od gospodina Tadića, koga on blati na svakom koraku. To je dosta ružno. Mlad je čovjek, ako misli da bude političar i da zaboravimo sve ono, a teško će da zaboravimo mi stariji, što su učinili oni dobro ovoj zemlji, naročito što je njihov predsjednik koji se sad tamo nalazi gdje mu je verovatno mjesto, i da podsjetim na reči njegovog predsjednika koji je rekao, pa mi obećavamo pred izbore, a posle će da vidimo. I na kraju, gospodine Vučiću, da vas podsjetim samo da u ovoj zemlji žive i vrlo obrazovani i vrlo naučni ljudi, ljudi koji dobro gledaju i dobro pamte, a ne oni koji imaju kratko pamćenje, pa verovatno očekujete da ćete lepim rečima, da ćete na neki način, što bi ja rekao, zavaravanjem protivnika, da ćete dobiti glasova dovoljno. Nećete nikad imati dovoljno glasova da formirate vlast, da formirate vladu, a pitanje je da li ćete uspjeti da nađete koalicijnog partnera. Važno. Hvala. Pa ja moram da kažem pre svega da kad neko kaže da je Vojislav Šešelj tamo gde mu je mesto, onda je dovoljno rekao sebi. Ja neću da vređam nikoga i nemam više šta... To je optužnica Haškog tribunala. Da i? On se jednostavno tamo nalazi po toj optužnici, gde će se na kraju vidjeti da li je kriv ili ne. A tamo će se vidjeti. I u tome je razlika između vas i mene. I dobro je da je građani vide. Dobro je da vi mislite da će tamo da se vide da li je kriv ili ne. Ja mislim da građani dobro vide i danas. Znamo što oni njega otužuju. Mislim, to je institucija, hoću naravno, nego samo hoću da kažem to da je to institucija koja realno postoji. Hteli mi to ili ne? A vaša politika ili politika demokratske stranke, onih koje podržavate u svakom trenutku... Ne podržavamo nikoga, samo postavljam pitanje. Pa dobro, ajte. Meni se učinilo izgleda. Dobro. Dakle, to je... Pa to je realno i to mora tako. Pa što ne izađete na izbore sa politikom, bit će ono što mora da bude i ono što nam narede. E pa to je politika demokratske stranke. Pa kažete narodu da je to vaša politika. Kažete narodu da je to politika demokratske stranke. Kaže čovjek, izgubili ste gospodina Bogdanovića. Nego šta? Izgubio i čestitao mu odmah. Pozvao sam ga u 9 sati i 5 minuta, u 9 i 15 sam održao konferenciju za novinare, iako sam izgubio za svega 1%, iako je on imao podršku i Koštunice i svih drugih političkih stranaka u Beogradu, pobedio za samo 1%. Šta je tu loše? Jesam nešto nedemokratski učinio? Šta je nedemokratski? Pa ne razumijem, onda u čemu je problem? Ne smijem više da govorim ništa protiv njega. Ili on sve u pravu ili šta? Ili Toma Nikolić ne smije ništa da kaže za Borisa Tadića? Za Borisa Tadića koji ode na televiziju, ode na radio B92 i kaže, pa ja sam pričao s Tomom Nikolićem, on neće da ide na izbore. Pa ga novinarka pita, pa dobro vam to rekao Toma Nikolić u vašim razgovorima, imali ste razgovore pre 7-8 dana. Kaže, pa nije mi rekao Toma Nikolić, ali sam ja video da on to misli. Pa šta je on, baba vračara? Pa on zna šta Toma Nikolić misli. A to mu nije rekao, sam saopštava da mu to nije rekao. I vi hoćete da mi ne kažemo ni jednu jednu reč, ma govorit ćemo do veka. I kritikovat ćemo do veka sve što mislimo, kao što će i nas da kritikuju. Kao što vidite, mi vrlo mirno i bez velikih problema prihvatamo svaku vrstu kritike. Mi se mnogo ne uzbuđujemo. Evo, kritikuju vas i vaši dojučerašnji članovi. Napustio vas je još jedan poslanik. Mislite na Natašu Mičić?
Svilanovića, Bajru Omeragića... Ne, ne, mislim na Branislava Stevanovića. To su vaši članovi, izvinjavam se, da. To su članovi Demokratske stranke, pošto njih ne primećujete, a mnogo ih je više u mnogo manjem poslaničkom klubu. Njih ćemo pitati kada bude gostovao neko iz Demokratske stranke. Vas pitam zbog napuštanja poslaničkog kluba gospodina Stevanovića. Zašto je on napustio vaš poslanički klub? Pa što niste njega pitali? Pitali ste ga... Niste generalni sekretar stranke. Dobro. Znate, mi smo imali takvih slučajeva u vreme kad su Vojislav i Tomislav bili u zatvoru u Gnjilanskom. U našem poslaničkom klubu od 33 bez sedmorice smo ostali. Na sledećim izborima smo dobili 73. I narod ne trpi one koji će da iznevere volju birača i koji će, da li zbog korupcije, da li zbog mita, da li zbog ponuda ovakvih ili onakvih, da odu bilo gde. I tu je Ustavni sud i Vučetić napravili nekoliko krupnih grešaka i svi su oštećeni. Prvo je Demokratska stranka pokušala da ukrade mandat DSS-u Dragiše Đokovića, pa su onda ovi njima da li otimali zakonito ili poluzakonito na isti način uzvraćali. To se dešavalo u prethodnom mandatu u mnogo većim razmerama i nema nikakve sumnje da to može uvijek da se dogodi, ali zato mi moramo da to vidimo kako da rešimo sa Ustavnim sudom i da se to nikada više ne dešava. Ako me pitate za zamjerke koje javno iznaju, evo da razgovaramo o tome. Kaže, Toma Nikolić ne vodi računa o Vojislavu Šešelju. Pa Toma Nikolić je šef odbrane Vojislava Šešelja. Svaki dan se čuju. Nikad u životu Vojislav nikog od njih nije poveo. Pa jedan pre toga koji je Karić kupio je govorio da će uvek da nosi Šešelje bedže. Se sećate? Da će do veka, do kraja života to da radi, da ne znam ništa sve. Kako ode kod Bogoljuba Karića, niti ima bedža, niti ima Šešelja, niti ima bilo čega drugog. Pa to su vam... Ali to je opet pitanje vaše kadrovske politike, znači koga... Slažem se, prihvatamo odgovornost za našu kadrovsku politiku i to će biti neuporedivo bolje, bar što se tog dela tiče u narednom periodu. E, to je ona stvar koju nam možete zameriti, to svakako. Da. Odmah potom su se pojavile i spekulacije, naime vlast pokušava da prikupi pet poslanika koji će vjerovatno otići... Nisam siguran šta je ovde u pitanju. Nismo načisto šta je ovde u pitanju, dakle... Neki mogu da budu ovakvi, neki onakvi razlozi. Dakle, kod Lekića su razlozi sasvim jasni. Kupio ga Karić, otišao kod Karića, to mislim za, ko zna, za nešto sitno, vrlo, ali nije ni bitno u krajnjoj liniji. Prvo je govorio neće nigde, pa se videlo posle 3-4 dana. I pokazao je tačno ko to radi i zašto to radi. Ali u ovom slučaju tek ćemo da vidimo, strpit ćemo se. Imamo izjavu, mislim, Stevanovića koji je rekao da... Ima i toga, ali je rekao i da će glasati za predloge vladajuće koalicije ukoliko Vojislavu Šešelju počne suđenje za desetak dana. Pa su se odmah potom pojavili spekulacije... Ukoliko Vojislavu Šešelju počne suđenje za desetak dana, onda neće nikada glasati za vladine predloge, pošto neće početi suđenje za deset dana. Te su se odmah potom pojavili spekulacije, evo, radikali ste dogovorili sa vladajućom koalicijom da im ustupe nekoliko poslanika... Pa nisu se pojavile spekulacije... Kako bi se povećala ta vladajuća većina? Najveći pokvarenjaci iz Demokratske stranke i stranke Bogoljuba Karića lansirali u javnost. Oni koji su se dogovorili lepo kako da pljačkaju Vojvodinu u koaliciji sa Nenadom Čankom i Jožefom Kasom, su počeli da izmišljaju te priče, a mi smo im odmah rekli, ukoliko se to pokaže, da na takav način se glasa za predloge vladajuće koalicije, da će vlada biti u užasnom problemu i da više nikada neće imati racionalan i normalan odnos u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Onda to više neće biti skupština onakva kako je danas vidite, u kojoj se ipak prilično pristojno, razumno i racionalno razgovara, bez obzira na političke razlike. Imamo još jednog gledalca na vezi. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Slušamo vas. Da, slušamo vas. Pozdravljam gospodina Vučića. I hteo sam da kažem da samo tako nastavio sa tom politikom. 60% je Srbije uz radikalnu stranku. A ovi provokatori što pričaju, oni se samo plaše da radikalna stranka ne dođe na vlast. I samo imam jedno pitanje. Ukoliko bi Rusi priznali ustavnu nezavisnost, da li će to biti kraj Kosova? Hvala lepo. Hvala vama. Ja mislim da mi treba pre svega da se uzdamo u sebe. Dakle, da odgovorim na pitanje konkretno vezano za Kosovo i Metohiju i ono što građani Srbije misle da naša država može da učini. Mi smo valjda najveći prijatelji sebi i moramo o svojoj zemlji da vodimo računa. Oni ne mogu nama našu zemlju i našu teritoriju da otmu tek tako. Zato sam ja rekao, na silu možete da uradite sve.
ali onda ćete pokazati da tobožnja humanitarna intervencija 99. uopšte nije bila humanitarna intervencija, jer to nema veze s Miloševićem, već da ste vi sprovodili agresiju, da biste napravili aneksiju i okupaciju na kraju krajeva. Pošto je, ako je to tako, onda je najvažniji naš stav i tu ne sme da se dogodi da se pojavi neko ko će da kaže mi prihvatamo nezavisnost, uslovnu nezavisnost Kosova, uz prihvatanje još nekih drugih stvari na našu stranu, tobože, na one shopping listi o kojoj sam već govorio. Dakle, to je ključna stvar. A naravno, treba govoriti o onome što je značajno i oko Kineza i oko Rusa, da sutra to i njima može da se dogodi, jednima oko Formoze ili Tajvana, drugima može oko brojnih republika unutar Ruske federacije. A također treba i raditi mnogo više na zapadu, umjesto priča o tome kako je najvažnije svakoga dana da hapse Ratka Mladića, mogli bi nešto da kažu i o srpskom narodu i o srpskoj državi i na Kosovu i Metohiji. To bih preporučio našim diplomatama i našim i ljudima koji predstavljaju ovu zemlju, da se malo više time bave i da vode više računa o našoj zemlji. Nekad odu u Ameriku i u Britaniju da govore samo o tome, ajde da nam pomognete da sprečite radikale da dođu na vlast, umjesto toga neka se bave time kako da sačuvamo našu državu i našu teritoriju. I na kraju, koliko bi vi, kada bi došli na vlast, bili uspešni u toj komunikaciji sa svetom? Pa ako pokušavate da kažete sa vama neće da razgovaraju, ja vam kažem hoće. Ko? I dole, pa svi. Apsolutno svi. Evo, Michael Trout, ja par dana posle izbora, Maja Gojković nije želeo da dođe u Novi Sad. Da i? Kako to vezimo s Kosovom? To ima veze sa vašom komunikacijom sa svetom. Evo da vas obavestim. Dakle, u poslednjih nekoliko nedelja, svi koji su dolazili u Beograd, prvo i najvažnije im je pitanje bilo, a kako da dođe do Tome Nikolića i mogu li da se dogovore sa radikalima oko evropske budućnosti Srbije itd. Zato što je svima njima jasno šta će u Srbiji da se zbiva. I mogu da vam govorim čak i imena. Mnogo od njih koji su u Briselu nekome značajni, ja pravo da vam kažem, mislim da nam je mišljenje našeg naroda i naših građana mnogo značajnije u ovom trenutku. Tomislav Nikolić ima redovne kontakte i sa predstavnicima Evropske unije i sa predstavnicima mnogih država ovdje u Beogradu. Ili mislite da neko hoće da preskoči najjaču političku stranku u Srbiji? Ili ne smeta to što je vaš lider optužen pred Haškim tribunalom? Pa nama smeta što su ga optužili neki od njih uz podršku ovih ovde, pošto nisu znali šta da rade sa Vojislavom Šešeljem. I smeta nam oni koji su napisali optužnicu protiv Vojislava Šešelja, što nam glume velike borce za demokratiju. I smeta nam to što danas učestvuju u pritisku na Srbiju, govoreći kako su ugrožena prava Hrvata u Vojvodini, pa je stiglo pismo da su ugrožena i prava Rumuna u Vojvodini. Ja imam u familiji ženu koja se zove Dorina, koja isto da li zovete Dara ili Dorina, i koja on nikad neće reći da je nešto ugrožena. Ali evo ima neki koji su ušli u koaliciju s Demokratskom strankom, ona Jon Čizmaš, koji će da vam kaže da su ugroženi. Zašto? Zato što se kreće u priču o Kosovu i Metohiji. I to su ljudi koji ruše Srbiju bez obzira da li su na vlasti ili nisu na vlasti. I njihovo jedino, nećete da razgovarate, hoćete kažete da će bude neko bombardovanje ili sankcije. Neće, moram da vas razočaram. Neće. Ne, nećete me razočarati. Obradovaću se. Nego bilo je bombardovanje, bilo je bombardovanje, pa zbog toga... Bilo je bombardovanje kada je neko hteo da nam otme teritoriju. Da, bilo je bombardovanje. Kao što je bio i Prvi svjetski rat, kada je Nikola Pašić... Ta teritorija, mi nemamo nikakvu vlast sad na toj teritoriji. Pa zašto je to podržala vaša Demokratska stranka? Kao plan Socijalističke partije Srbije i Srpskog pokreta. Nije vrlo, to je vrlo loše. Recite mi, hoćete li... Baš sam se zato i pitao zašto je to podržala, pošto smo mi bili protiv tog plana. Zato nisam to razumeo. A hoćete vi tako da osudite Nikolu Pašića, jer u Prvom svjetskom ratu smo, pri tome ne mislim uopšte da se poredimo, dakle to je čovjek veliki državnik, mnogo traga ostavio, tek posle izvesnog vremena će srpski radikali ovde moći da ostave neki takav pečat u novijoj istoriji. Dakle, ali da vas pitam, pošto on čovjek izgubio trećinu muškog stanovništva u Srbiji, je li on onda najveći zlikovac po vama demokratama? Ako jeste, nije. Ajte, kako nije čovjek trećinu muškog, pa nemojte da idemo dalje. Čovjek je trećinu muškog stanovništva izgubio, zamislite, išao je ratovao protiv nekih svjetskih sila. Sram ga bile, ste videli vi to? Ratovao protiv nekih svjetskih sila, trećinu muškog stanovništva, a mogao da ih sačuva. Ajte da se vratimo... Pa da mu skinemo sad ove spomenike u sadašnje vreme. Da prebacimo sve. Ono što sam htio da pitam, da li ćete rušiti vladu dok traju pregovori o Kosovu i Metohiji? A mi ćemo o tome da odlučujemo u trenutku kad budemo shvatili da možemo da imamo većinu. Jer je besmisleno da ponovo tražimo, a da oni kažu da oni dovedu 129 ili 130 ili 128 i da opet nemate nikakav problem. A rušit ćemo istog trenutka kad budemo videli da pravi greške po pitanju Kosova i Metohije. Ali vlada se ruši svaki dan. Vlada onog trenutka kad nema 126 za bilo koje glasanje da uvede u Skupštinu Srbije, ona se ruši.
i to je suštinsko pitanje. Tako da nije to pitanje da li ćete, da podnosite formalni zahtev. Suština je pre svega u tome da se pokaže, da li vlada ima većinu za izglasavanje zakona ili nema. Jasno. Evo, nedavno ste imali priliku da vladajuću većinu uskratite za još dva poslanika. Naime, vi ste član administrativnog odbora, kada je bila priča oko poslanika Đuđevića i Omeragića, radikali su bili uzdržani. Kako smo imali priliku da im uskratimo ta dva mandata? Zato što su službenom glasniku objavljeno je da su postali zamjenici ministra. Kako smo mi imali priliku da to uradimo? Kako smo mi to mogli da izglasamo? Pa mogli ste da glasate na administrativnom odboru da njima budu oduzeti mandati. I svi mi glasamo i onda? I njima budu oduzeti mandati. Ja vas izuzetno poštujem. A nemojte da čitate izjave čelnika Demokratske stranke, pošto obično ne govori istinu. Nego malo prebrojite. Ja čekao sam vas na tome. I slušam ih kako lažu svaki dan. Ima 5 radikala u administrativnom odboru. Dobro. Ima dvojica demokrata. Ima 8 predstavnika vlasti od 15 ukupno. A nama treba ne 7-7, nego nama treba 8-7. I bila su 4 predstavnika radikala. I bili su uzdržani. Da je bilo svih 5 radikala. I da smo svi bili za predlog Demokratske stranke. A nismo mi potrčko Demokratske stranke da glasamo kako oni kažu, nego imamo svoj mozak i glasamo u skladu sa zakonom. Da smo svih 5 bili, bilo bi 7-7, a oni su mogli dovedu i 8. I da ga nisu doveli, na 7-7 odluka nije izglasana, jer je bio predlog Demokratske stranke. Znači oni ostaju poslanici. O čemu pričate onda? To je zato što su oni jedva dočekali da nađu nešto čime bi napali radikale. I sad vam ja dođem sa tačnim brojkama i nemate šta da mi kažete. Nemate šta da mi kažete zato što nam nije dozvoljeno da im to bilo gde u lice saopštimo, jer mogu da lažu svaki dan na svim televizijama. Evo, mogu da vam kažem to da ste prilikom tog glasanja bili uzdržani, da ste nekako time pokazali svoj stav oko te dvojice. Da je uzdržan. Da, stav nam je uzdržan oko te dvojice. Da, i mislimo da smo postupili u skladu sa zakonom. Zato što je nemoralno to što su uradili, nemoralno je to što je vlada uradila, krajnje nemoralno, ali su se oni pred administrativnim odborom jasno izjasnili. Dakle, kada je Demokratska stranka htjela da otme mandat Dragiše Đoković, i neću mnogo na tome se zadržavam, Demokratskoj stranci Srbije, ona bi uspela u toj krađi. Samo da se taj Dragiša Đoković pojavio na sednici administrativnog odbora i da je rekao, ja nisam podneo ostavku ili povlačim tu ostavku. Dakle, ta njegova napisana ostavka u tom slučaju ne bi imala konstitutivni karakter, već njegova izgovorena reč na sednici administrativnog odbora. Ovdje ista stvar. Dakle, mi smo istovremeno pokazali da se gnušamo nemoralnog ponašanja vlade Srbije, ali da moramo da poštujemo zakon. Poslednji gledalac za večeras. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Evo, puno pozdrav za Aleksandra Vučića, iskreno, nadam se će radikali doći na vlast. Prosto, moram priznam, nije mi jasno se neko seri ovako na sudbinu Vojislava Šešelja, jer to nije sud, evo, jako pravnik mogu kažem, to je čista inkvizicija, ne sud. Ali, postavio bi dva pitanja gospodinu Vučiću. Me zanima, oko ove izjave Borisa Tadića za samoopredeljenje Šiptara, mene samo zanima jedna stvar, on je to rekao sa pozicije predsednika Republike, koliko tu nekim međunarodnim odnosima može da ima problem što se tiče znači same Srbije, jer ipak predsednik Republike daje takvu izjavu, zvanična znači izjava. A druga stvar mi interesuje vezano za ovo obesmišljavanje samog parlamenta. Znate, pojavi se neki Karić sa parama, kupi poslanike, zašto mi uopšte onda izlazimo na izbore? Da je pravna ova država, taj Karić bi bio u zatvoru, a ne da ga Demokratska stranka zove još u vlast, pa u Vojvodini pravi sa njim vlast. E to mi, ako možete malo da objasnite, zašto mi uopšte izlazimo na izbore kad Bogoljub Karić dođe pa kupi poslanike i mirna bačka. Eto, to je to. Hvala vam puno i sve najbolje. Hvala vam. Da dodamo uz ovo pitanje i oko ovih spekulacija oko izbornog zakona, o čemu se priča u parlamentu ovih dana. Dakle, jesam li vas uverio oko administrativnog odbora? Tačnim brojkama, ničem više. Samo da nismo, i da smo hteli, nismo mogli ništa da promenimo. Ja razumijem Demokratsku stranku, to je politička utakmica, svako od nas to ponekad radi. A prosto nije istina. Ja sve što se tiče ovoga vezano za mirnu Bačku. Bačka je mirna tamo gde su radikali na vlasti. Kao što imate, na primjer, Bečej, u kojem radikali vladaju zajedno sa mađarskom partijom Pala Šandora i tamo nema nikakvih problema. Nema, naravno ja sam ovu metaforu iskoristio da bih to rekao, zato što mislim da je to sada od ključne važnosti, pošto vidim da su krenuli napadi na Rasima Ljajića, jedinog čoveka koji normalno obavlja svoj posao u ovoj zemlji, a na vlasti je. Jedan je čovek koji se nešto bori za ovu zemlju i čovek koji je bolje zastupao nego i Tadić i Koštunica. Pa sad vidim da traže njegovu smenu. E sad, u Bečeju su na vlasti Mađari i radikali.
Tamo nema nikakvih nemira već godinu i po dana. Pal Šandor u izjavi za Glas Amerike kaže da se brže dogovorio sa Srpskom radikalnom strankom za 5 minuta ono što 8 godina nije uspio sa svojim partnerima iz DOS-a. Ne znam, tražio je zastavu na ovom ili na onom mestu, sve je mogao da dobije, ali mora da bude državna zastava Srbije. I nema velike filozofije. I sve smo izašli u susret. I nema, kao što vidite, nikakvih problema. Ali u drugim delovima Vojvodine ima problema, pre svega što su ljudi nezaposleni, što ljudi žive teško, a koalicija koja im je obećavala mnogo bolji život ne radi ništa. Koalicija Tadić, Karić, Čana, Kasa. Taj četvorni pakt, ja sam to ranije govorio, trojni pakt, ali vidim i Kasa se tu razgranao prilično, pa rešio da sve probleme stavi pod svoju kapu. Dakle, tu ima mnogo problema, ali ja ne mislim da građani ne treba da izlaze na izbore. Mi moramo da uredimo naše zakone i moramo da rešimo pitanje funkcionisanja Ustavnog suda Srbije. Jer niko ne sme da otima mandat ni Demokratskoj stranci, niti Demokratskoj stranci Srbije, niti bilo koje druge stranci. I u tom poslu nikada nismo učestvovali, zbog toga smo ponosni u Srpskoj radikalnoj stranci. I niko ne sme da uzima ni nama mandate. Jer ako ćete da mi kažete da je neko u Srbiji glasao za Živadina Lekića, a ne za Tomu Nikolića, čije ime video na listi, ja ću vam reći da to nije istina. Onda je to neko oteo direktno 15 ili 20 hiljada glasova. To mora da se spreči jednom za uvek. I mislim da ćemo u narednom periodu svi oni koji žele red i zakon u Srbiji, svi oni koji žele poštovanje poretka u ovoj zemlji, učiniti mnogo po tom pitanju i da ćemo uspeti da napredujemo i da to pitanje u nekom budućem sazivu rešimo. Znači, ovde biti još preleta. Iz raznih stranaka, siguran sam. Znate, sad su se mnogi dokačili i dočekali priliku, e, ajde, sad ću da kažem, aha, kriv mi Toma Nikolić, ovo mi je kriv, ne znam, Vojislav Koštunica, ono mi je kriv Zoran Đinđić i Boris Tadić. Pa što si bio na toj listi? Podnesi ostavku, pa se onda kandiduj na sledećim izborima jer si mnogo pametan i narod te voli. Pa će da te izabere. I samo ću još jednom da ispričam što je Vojislav Šešelj svojevremeno dogovorio sa Momirom Vojvodićem. Momir Vojvodić u vreme kada je Narodna stranka od izrazito srpske patriotske stranke u Crnoj Gori počela da prelazi na separatističku čak poziciju ustaša Sekule Drljevića i Savića Markovića Štedimlije, rekao, ja hoću da napustim ovu stranku i da pređem, Vojo, kod tebe u poslanički klub ovde u Saveznoj skupštini. Vojo mu je rekao, ti si častan čovjek i veliki i dobar pisac. Ja te molim da podneseš ostavku, u narednom mandatu ja ti garantujem da ćeš imati mesto poslanika u skupštini. A ja da im otimam mandata, izabran si na njihove listi, neću da radim to, neću da učestvujem u tome. I posle toga se to zaista desilo. Momir Vojvodić se nekoliko godina kasnije učlanio u Srpsku radikalnu stranku, ali nismo nikome hteli da uzmemo i da otmemo mandat. To je primer, rekao bih, pravog, civilizovanog i pravnog ponašanja naše zemlje. Da, gospodine Vučiću, hvala vam što ste bili gost Studija B. Hvala vama najlepše i na ljubaznosti i hvala svim vašim gledalcima na pažnji. Hvala vama, poštovani gledalci, bio je to intervju gledalaca. Ostanite u Studiju B. Prijatno.